Poštovani gledalci, emisija Kod starog bunara na starom mestu. Jednom smo bili u ovom ambijentu, ali sa drugim ljudima, ali nije na odmet da se ponovo svrati, da se vidi kako u jednom malom lokalu stari Mitrovčani, njih 20-ak i naravno još neki iz naše bliže okoline, iz Vučitrna pre svega, koji su sticajem okolnosti postali žitelji Kosovske Mitrovice, provode svoje dane i večeri u nekim lepim trenucima, uz društvene igre, uz lepu priču i uz podsjećanje na stara dobra vremena. Jedan od najcenjenijih ljudi u ovom gradu danas, složit će se sa mnom, i jedan od najcenjenijih iz onih starih vremena, ali dalje kao momak. Druži se sa mladim ljudima, druži se sa Mitrovčanima, sa svojim Vučitrncima, sa svim ljudima dobre volje. Ja vas molim da našim gledalcima, onima koji će gledati ovo širom sveta, kažete vaše cenjeno ime i prezime. Pa ja se zovem Dančetović Dušan. Dančetović Dušan, i to niko neće znati, sem kad vam vidi lika na radiju, kad bi slušali, oni bi rekli, ovo mora da je Čane. Čane, da boli. Dančetović Dušan, Čane. E, čekaj, Čane, ja sam dugo sa vama odavno pričao na ovu temu, da nešto snimimo, da čujemo i vidimo i vas u emisiji Kod starog bunara. Sad mi je izuzetno zadovoljstvo, ovo nije bio dogovor, sasvim slučajno ste svratili, a možda i namjerno vi dođete ovdje da vidite vaše prijatelje. Hvala vam što ste sada pristali. Svaki večer dolazim. Ja vas molim da nam kažete nešto o sebi, o vašoj porodici i onom Vučitrnu koji pamtite, jer mi kad pričamo u emisiji Kod starog bunara, kažemo, ova emisija ne pripada samo Mitrovčanima, već i Vučitrncima, i Starotržanima, i Zvečancima, i Tunelcima. To je ta okolina Mitrovice koja je u stvari bila jedinstvena. I svi smo bili, i svi su bili upućeni jedni na druge, ženili se, udavali, vezani bili porodično, radili Mitrovčani u Vučitrnu, Vučitrnci u Mitrovici i tako dalje. I zato kažem da je vrlo lepo da se čuje i neko od uglednih ljudi iz Vučitrna. Pa evo, koja je u stvari porodica Dančetovića? Pa porodica Dančetovića je starinska porodica. Ko znam koliko vekova smo tamo živjeli, tako da je moj pradeda, pa deda, pa otac, svi živjeli tamo i tako reći nismo se odvajali. Ne znam poreklo odakle, potičen. To je sigurno preko 200 godina. Ima više. Ima. Preko 200 godina ima sigurno, ali situacija je takva da morali ste da dođete u Mitrovicu. Gde je bila vaša kuća u Mitrovici? Moja kuća je bila preko puta građevinskog preduzeća Kosova. Dvospratna turska kuća, to je bilo. E, kad kažete turska kuća, Vučitrn je upravo po tome i poznat kao stara čaršija. Kažu i stariji od Mitrovice na kraju krajeva. Kako je izgledala jedna turska kuća, jedna turska okućnica, dvorište i tako dalje? Pa vidite, imali smo 8 Marije bio plac sa tom kućom. Ona je izgledala, imala je na dva sprata, mi govorimo, ali to je jedno sprata. Prizemlje dole, jedna soba, u produžetku druga soba zastakljena, zvali smo je Bina. Zvali se je Bina, onda je posle bio hodnik, desno je bila jedna druga prostorija, tu nam je bila kao kuhinja. Sa leve strane u hodniku je bio, kako se da vam kažem, očak. To je bila ona, kako se zove, ne znam ni ja sada kako se zove, zvaše.
Pa pravo je bilo WC sa desne strane, išlo se gore stepeništem na sprat. Drvene stepenice, sve drvene. I onda ja imao sam čardak, onda predsoblje jedno, pa ulazite kao hodnik, opet neki, ni kuća, ni soba, ni hodnik, neki. Tako da iz tog hodnika pravo je bila soba, jedna sa leve strane druga soba i onda bio veliki hodnik gdje je bila sa desne strane soba, sa leve strane soba i na kraju je bio tamo čardak, tako zvani. Sa čardaka se gledalo u dvorište, plus imali su stepenice koje su mogli da se iziđu dole. Da se iziđe dole, mislim, na... Čardaku se najviše vremena provodilo s proleće. Da, bome. Tako da, Hvala. Tako da, a ispod toga, dole je bilo jedna nastrešnica. Ne nastrešnica, nego kao... Podmetači neki su bili kao stubovi, ne znam ja šta, kako da kažem, tako da je čardak visio na postolje, postavljen na tim stubovima. Sa dvorište bilo je, tako reći, moja kuća je bila u kocki. Osam ari, ali to je bila kocka, nije bila levo ni desno. Bio je starinski bunar, na pola puta tarabe su bili, tamo je bila bašta i odvajala se od avlije. Ispod čardaka, onda gdje se spustilo, stepenište gdje smo spustili, tu je bilo jedan loza, betonirano dvorište, pa sad ima, bilo je veliko betonirano dvorište, pa je bilo dole, spustalo se i išlo se na prostor isto betonirani, tamo su bili takozvana sudimlja, ali plevna i ne znam kako se zvaše, pomoćna prostorija, tu smo mili, kad je bilo ono vršidba i ovo, bili smo moja u bašti smo imali pored ograde, tu je bilo cveće, bili su i ruža, jorgovana, georgina, zumbula i sve to, ono staro lijepo cveće. Tamo su bili šljive, dva oraha, taman su trebali, cvetali su bili, ali mi smo ostavili smo njima. Kuća je bila na, kako da kažem to, na dva sprata, ali ne na dva sprata, na jednom spratu. Pozadi kuće je bilo isto dvorište, tamo dvorište. Uglavnom su sve kuće u Vučitrnu otprilike tako izgledale u to vreme, neka veća, neka manja, neka imala veće dvorište, neka manja, uglavnom
nešto što je ostalo iz turskih vremena, što se tiče gradnje i tako dalje, taj stil. Pa iz turskih vremena to je bilo unutra, u kući bilo to, ođak je bio ovaj, i ođak koji je tu su valjda, ognjište bilo, ognjište, ođak tu su ovaj, nije bilo ranije spodeta pite, da sve je tu bilo, ali nismo ovaj mnogo u poslednje vreme ne upotrebljavali, jer nije bilo ni potrebe. Imali smo se. Čime su se bavili vaši roditelji? Moji roditelji, onoga koga znam, Sava Drobnjaković, Sava Dančetović, on je bio glavni, moj deda. Ovaj praded, ne znam, normalno. On je imao tri sina, Vojislava, Branka i Dragoljuba. I dve ćerke, Jovanka i Marica. Svi su bili radili, moj deda je bio Sava, imućan. Imali smo čipčije, 7-8 čipčije, to u Galicu tamo. Čipčija, to su ovi nadničari koji su radili, ali su oni bili stalno zaduženi. Na pola se to radilo. Radilo se na pola, pa je ovaj, kad dođe guno, što se ono kaže, pola oni uznu, pola nama daju. Napoličari sad, ali drugo, ne znam šta da kažem. Vaša porodica, lično vaša? Moju porodicu, ja imam suprugu Olgu, imam ovaj, dva sina, Branka i Zorana, koji rade ovde. Branko radi tržište, ne ovaj, ne, on radi na carini tamo. A ovaj službe za zapošljavanje Zoran, on radi tu. Onda imam ovaj, sad brat Srba, on je pre 13 godina umrao ovdje. Tako da od njegovih potomaka ima ženu, Dragicu, Vladana sina i Ivanu čerku. Ivana se udala za bracu, tako da je na kraju ta moja familija, a imao sam i sestru Dušanku u Beogradu udata. Ona je pre 2 godine umrla. Zet Peru imam i sestričinju Maju. Našim ranim emisijama prosto su to pričali, ali ja hoću od vas da čujem, prosto bile najpoznatije i najčuvenije porodice. Pa najpoznatije su bili Vlajići, Dobra, Ilija. Oni su bili nosioci te Vlajići, pa Parlići. Samo da vas pitam, to porodice s koje protiče Savo Vlajić, u kojoj je došao? Ne. Ne. Vlajići, to sam rekao, Parlići, Trifunovići, onda, kako da kažem, ne znam koji su još,
Murganići, da. Klinići, Osmokrovići i... To kažem, nisam... Život u Učitanu je... Život u Učitanu izgledao je... Šta da kažem, super na cu... Bili smo složni, svi. Nije bilo zametke, tuče i ovo. Interesantna stvar da su bili glavna ulica skroz do, od kasarne do crkve gore, svi su bili Srbi, a Turci su, oni su desno ka Kamenitom mostu, ka Srez, Srez bivši, tad se zvao, tamo su imali kuće i ova ulica moja, Partizanska koja se zove, ona je bila srpska isto. Kako ste živjeli uopšte svi? Svi smo živjeli skložno, nema, kako da kažem. Ma nikad, taman posna. Pomenuli ste Kameni most. Kameni most, Skaljaju. Pa ima i Kameni most i Skaljaja. Tamo je bilo jedno vreme igralište pored ovog kamenog mosta. I ovo... A, jeste, u kamenu, jeste, u Kaljaju to. I tako. Druženje se držim, držali smo se stvarno izuzetno dobro. Nije bilo svađa, nije bilo nikakvih nekih tuča ili nešto. Bilo često cikloglasaka. To je bilo normalno. Ispred kapije žene uveče počiste, ispred kapije đubre i ono sve što bude. I onda posle iznesu sve, prska vodu, posle iznesu stolice, sednu, pričaju i tako. Čaj, kafu, šta ne, čaj nisu pili, čaj su pili i Turci. Ali posle možda, ali ne tamo. Mi smo se najviše okupljali u dom Jana. Dom Jana, tu nam je bilo sklonište, samo nisu mogli svi da uđu, imali su karte, ali na kraju krajeva imali su i kafane. Pa su i u kafanama išlo. Uglavno, svi smo bili mi u jednom, kako kažem, lancu, kao porodica, izađeš, nema da tražiš druga koga si, sa kojim se družiš samo, nego koji naiđe, taj ti je drug. Ne, bilo je ovako, na slavu se ide muškarci sa ženama, sa ženama stariji od mene, išli su sa ženama. A posle oslobođenja, posle tako reći, onda smo išli samo muškarci. A žene za sutra dan posebno išli. To je došlo nekako spontano? Ne, to je, ne znam ja kako i šta, ali znam da sam, to je običaj postao, tako da I kažu da se za jedno veče ide u 10 kuća, recimo. Sada po 15 minuta. Nema, odemo, idemo u kuću, možda da uđeš 5 minuta, naiđe druga grupa, nema mesta, ustaje oni koji su i odmah odlaze. Posle toga, na primjer, dolazi druga tura, tako se menjamo, a ne kao sada što dođeš da sedneš i...
i udariš, što se ono kaže. Ono što posebno želim u ovoj visi ima da sačuvamo, jer su tibetanje običa ima o Božiću, Uskrsu, praznicima, o Bajramu, o tome kako su se među sobom družili, komšije i tako da je o svatbama. Pa bilo je reći, mislim, reći kad Bajram bude, ili to da prvi komšija ili drugi donesti baklavu oni nešto i tako. I tako, Božić, pa dolazili su i oni i deca šeptarska i ciganska i sve da polaze. Ono izuta za položajnici dolaze i tako da smo ovaj, sve se to bilo, ništa nije bilo ovaj komšijski, tako da je ovaj bilo sve u redu. Mnoga zanatlije, da setimo s majka Murganića, Boru Murganića, Kovača i Kolara, s majkom Murganić je bio Šnjajder, Trifa Šnjajder, Giga, Šuster, to bili su Mijelačković, jes, on je bio, molim? Mija Mijelačković Krojač, on je bio radio kroz majka sve dok nije majka umro, posle on preuzeo radnju i tako. On je, nažalost, bio do skoro ovde, radio je, a otišao je sad kod sina, ne znam gdje je, neki rudnik i tako da... Ja sam završio ovaj višu komercijalnu školu, osnovnu školu Vučan, pa Vučan sve, osnovnu školu i ovaj i srednju ovu osmogodišnju i taj. I onda se prešlo na ovaj, bio sam u učiteljskoj školi 3 godine i onda nisam se mnogo ovaj, nisam, posle sam ovaj pršao u peć i završio sam tamo dvogodišnju tu komercijalnu školu. Peć dvogodišnja, to je Slavo komitet, tako da sam ja išao i završio. Posle toga, čim sam završio školu, u vojsku sam otišao. Vratio sam se iz vojske, odmah sutra dan me sreo direktor i kaže da dođe sutra na posao. Rade Vlajić. I Vlajić Rade, familija je bila poznata. Stole Vlajić već to i radio sam u Čičevicu, bio sam kao kalkulant, pa posle sam bio kao kontrolor neki. Onda menjalo se to i ja postajem posle ovaj direktor, komercijalni direktor, direktor robne kuće u izgradnji, pa komercijalni direktor i posle kad su smenili direktora generalnog, postavili su mene 88. godine za direktora i sve do nisu nas oterali, nije ovaj... Uspešna sam bio, stvarno kažem, pare smo imali koliko, sve smo koferima nosili, pare u banku. Meni je kao novinar to odlično poznato, smo u to vreme sarađivali. Jeste, sarađivali smo sa tim. Čak u evo lično, da ću reći reku i svim našim gledalcima, došao je trenutak da vam se javno zahvalim na pomoći podršci meni kao pisu, kao pesniku, da ste više mojih knjiga vi pomogli kad je
Jeste, dolazi. Je. Izdavanje knjiga i vama veliko hvala na tome, jer vi ste zasluži za nešto ako sam ja u životu pustio kao neko koji je napisao neku knjigu. Posebno zadovoljstvo što sam upoznao gospodina Caneta, tako da većinom znaju i svi, i druženje sa njim je pravo zadovoljstvo. A ja nisam to ni upala izneo ono sve što se dešavalo i što se radilo, ali kažem, ovo me iznenadilo, pa zato zbrda zdola sam to i rekao. Jeste. Pa i kako da ne, ja sam bio poslednjih 10 godina, ne, prvi, u početku sam igrao fudbal. Igrao sam fudbal i centar fora. I onda, pa bio sam dobar, poznat sam bio po davanju golova glavu. To je bilo moje, jeste. I onda koje godine je bilo to? 86. godine. Ne 86. nego 66. 7. godine ostavio sam fudbal. Prešao sam bio sam to što sam rekao vojsku i postao sam predsjednik kluba 10-12 godine smo bili. 10 godine, koliko je to bilo. I bio sam jedan od vodećih, tako reći, direktora, finansijera. Bio prvi kosovskoj parni. I malo je falio da uđem u četvrtu zonu, ono kako se zove. Ali ne znam ja, uzimao sam futbalera iz Mitrovice, Miljana, Simića, Tošu, ne znam još koga, Zorana ovoga, ne znam gdje radim. Tako da sam 7-8 Mitrovčanaca imao u klubu. Po meni najbolji igrač u Vučinom stare generacije Tomo Jakšić. Jakša zvani. A bio i Stole, posle bio Stole Vlajić, a u mojoj generaciji koji su igrali, kad sam bio ja predsjednik, najbolji je bio sin Stoleta Vlajića, Saša. On je bio stvarno dobar. Igrali su i moja dva sina u klub. Dosta uspešno i tako da, kako da kažem. Evo sad se setih jednog čovjeka, pomoći ćete mi, ne mogu da setim imena i prezimena, veliki prijatelj mnogih ljudi u Mitrovici. Radio je na Jugopetrolovoj pumpi u Vučitrnu, zvao se, nadimak mu je bio Bubika, je li tako? Bubika, Ljubiša Murganić, Ljubiša Murganić, Bubika, jedan divan čovjek koji je također sve pomagao i on je bio u futbalu. On je bio golman, zajedno smo igrali. E sad živi u Kraljevu, je tamo sa majkom, još mu je majka živa, mada ima 80 ili gotovo 90 godina. Neće 90, ali 80 sigurno i nešto. I tako. Bilo je još uspešnih firmi, usetit ćemo se Vučitrn prevoza, direktora Popa Popovića, onda fabriku pocinkovanog lima i tako. Da, Popovića, ovo pa Polet je bio, Vučitrn Polet i tako da. Fabrika boje i lakme. Ekstra. To je bila pod Mitrovičkim patronatom, ali je bila na teritoriju opštine Vučitrn. Imali ste i dan danas, imate odličnu školu, gimnaziju i tehničku. Gimnaziju, imali smo školu što niko nije imao tih profesora. Sve to su bili profesori sa završenim fakultetima, stariji. Nije bilo ko sada završi fakultet i ajde, bude profesor i tako. Ali kažem, imali smo srednju ekonomsku školu, i
gimnaziju, ne znam za srednju ekonomsku, ali za gimnaziju znam sigurno da je bila dobra. Mnogo učitelja su išli u Mitrovicu, u školu, u više razli. Mi smo imali gimnaziju do male mature, tako zvane, tad se zvalo mala matura. I onda, onda su posle kut koji mili moji. Kažete kut koji mili moji, odete li nekad na susete u Četrnaca u Beograd? Odete li na susete u Četrnaca, oni se održavaju u Beogradu. 2. decembra su suseti Mitrovčana i istog dana suseti Prištevaca u Beogradu. Vi u Četrnci takođe pravite te susete, odete li u Beograd? Nisam ja bio, nisam odlazio, ali pravili su, naši su bili 2-3 puta. A ovde dolaze za ove zadušnice ili za crkva, je Vučitrnska crkva, ime je Sveti Ilija. I kad je Sveti Ilija, pokupimo se, odemo dole. Šta je najveća vrednost onog nekadašnjeg života i onog nekadašnjeg Vučitrna po vama? Najveća vrednost je druženje. Najveća vrednost je, kako da kažem, ono što ljudsko, komšijsko, što nikad nikoga, niko nije uvredio, nikoga nije, ne znam šta da kažem, poštovanje samo tako. Bilo je tako poštovanje. Ja kažem, mogao sad na mom placu, na moja kuća gdje je bila sagrađena 8-spratnica. Da nije, na primjer, da kažu, ajde se vrati, tako sam je prodao, ja bi šator postavio samo da budem tu, da se vratim. Dobro, onda evo za... A jer imate još nešto da dodate možda što smo preskočili? Imao bih, ko zna šta, ali sve... Pa nije, ja sam bio, mislim, direktor sam bio firme, svakome sam pomogao, nema tog čoveka kome nisam učinio što sam imao, što nisam normalno. Moja familija je cenjena, među boljima je, među kako da kažem, među najcinjenima tu su bili. Sve familije su na kraju kraja bile, ali neko je bio siromašan, neko je bio bogat, ali i bili smo dobri. Neki su se, ko je bio siromašan, pa pomagali smo ih tako da niko nije bio ni gladan, ni žedan. I sve je to bilo u redu, onako kako jedan mali gradić što može da pruži. A biste mogli da vratite nešto iz onog vremena u vreme sadašnje? Šta biste vratili? Šta biste vratili? Vratio bi se to prijateljstvo. Vratio bi se toga da budemo svi složni kao što smo bili. Da ni jedan drugome ništa ne zameraju bez obzira da pomažemo kao što smo pomagali. Tako da je, i ne znam šta bi drugo mogao da kažem. I sećam se, bilo je, učitelj uveče se izađe, bilo je korzo. Šetali smo, družili se i tako da smo provodili taj sladak život, što se ono kaže. Kakav je trajao vašim životima? Sitnica je bila, pecanje sitnice, bila je mirna, tiha. Tu su bili ribolovci,
imali su sitnice, puna bila somovine, ribe somovine koje su radili, jak mi smo se kupali svakog dana, kao deca išli smo, majke su nam zabranjivali da idemo, mi idemo, pa kad se vratimo, sve noge sa prašinom onom, da se ne poznaje majka odma, da nogama povuče i vidi, a bio si na sitnici. Svakog dana smo mi bili na sitnici, tako da... Da smo ovaj bili, evo mi ga sin Branko. Dobro večer. Pa bili stare kosovske pesme, stare te muzikalne druženja, po parku, onaj park, a u sredinu je bila, kod škole jeste, park u sredinu se zvala ova jedna prostorija koja se zvala Tečija. Tu smo noćima provodili, pevali i igrali, ne pitaj. Koju nisam? Sve starinske pesme sam volio, a ove pesme, kažem, volim i ove, ali starinske su mi na duši. Imao Ljubinko Parlić je bio, on je svirao, je Parlić, jeste Parlić, Ljubinko, David, direktor školi, jeste, i tako da, sve je to bilo tako da... Ne može to nikada se zaboravi. Ali evo čuvamo i kroz ove razgovore. Kroz ove razgovore, ali mene je baš i krivo što... nisam bio ni pripremljen, ni ništa nisam znao, ali ja bih samo rekao i zahvalio bi se Mitrovčancima što su nas primili i koliko godine, 17-18 godina ima ovde, stekli smo prijatelje, prosto smo i zaboravili Vučitrn, samo ovako ponekad kad se setimo, inače nema više toga, ali zahvaljujem se Mitrovčancima na prijemu, na druženju, tako da smo nismo mnogo osetili, jesmo osetili što smo napustili svoje domove i sve, ali smo prihvaćeni onako kako treba. Ja bih rekao da, ja bih rekao da je to normalno, jer pričali smo i na početku, vi ste u stvari u svom gradu, jer ovaj prostor Mitrovica, Vučitrn, Stari trg, prvi tunel Zvečan, to je nekad bilo sve skoro jedno. To tako je. Hvala vam puno, dobro zdravlje, dug život, Repko, hvala i tebi i da se vidimo u novoj emisiji, u novom sastavu. I hvala ti na ovo što si mi pružio priliku da nešto kažemo Vučitrnu i nema drugo. Lepa je ovo priča za početak, bit će poneka lepa sličica, naći ćemo mi slike starog Vučitrna da ljudi to vide i ovo će se gledati širom sveta zahvaljujući internetu, YouTube-u i tako dalje. Pa evo, pozdrav svim Vučitrncima širom sveta i Mitrovčanima i svima onima koji su eto silom prilike morali da napuste svoj rodni kraj. E, hvala vama. Čuli ste vrlo interesantnu priču gospodina Dušana Dančetovića, poznatog Ćaneta, gospodina Ćaneta, koga svi tako znaju i oslavljavaju u ovom gradu. Hvala vam onom što ste nam rekli u ovoj emisiji. Imali ste priliku da vidite još jednu lepu emisiju kod starog bunara, 351. po redu. Pozdrav svima vama i vidimo se u narednoj emisiji.